Braćo, Impe i ja smo odlučili ponovo da se prijavimo u Squid Game, međutim ovaj put se bukvalno pretvaramo u jedno od njih, razumiješ? Kao što vidite imamo ova super cool crvena odijela i ja, trebamo da počnemo, treba već prva partija da krene. Uglavnom ljudi, vi lajkujte video, idemo na ovom klipu, koliko 5 lajkova, može 5, lupte subscribe, palite zvonce i šta da vam kažem, uživajte u ovom videu, vidi ovog što je zapo trči u mjestu, majmo Impe, požur vam. Evo, žuri još 10 sekundi. Dobro, ja sam stigao. E sad, evo. Ljudi moji, ovo je totalno drugačiji Squid Game za razliku od onih koji smo igrali. Mislim, drugačiji u smislu druga igra, razumiješ? Mislim, yes, ista yes. igra, ali kako da kažem, ova u Robloxu je drugačija. Vidjet ćete se, sam pratite. Zanimljivija iz razloga tog što je prvo, evo, na primjer, ova ovdje platforma veća, duža i automatski... Alo, Impe! Šta je? Ej, a tek sad skontu. Šta skontu? Pa tebi toliko je glava velika burazor da ti izbija kroz masku. Mislim, kroz kap. To je radi frizure, znaš, oštra previše. Radi frizure, ja, vidim ja, znači vidim ja, hashtag Impe. A ti čelam sve jedno, ovo je green light. No, stao sam. Poginuću! O, Impe. Koji zbroj im padine? 238. Jao, ja 239, šut. Ajde. Oj! Stao sam, moram ljudi moji da bježim. O, iza mene. Moram da bježim od drugih ljudi iz razloga tog što me mogu da guraju. Šut. Oj. O, sreća, pa se pojavi boja, da se ne pojavi, ja poginu. Impe. Vidio bi, evo pogine, to. Htjela me da me gurne, sigurno. Krave konske. Molim te, to, bože, što nadim brat prešao, gdje si im padine? Sad ću te gurnut, Impe. Oj, nemoj! Oj, sa prezine. Dođi, gurme, dođi. Neću, zato što mogu umrijeti ovdje, marš majmo jedan. Pa to je to. Prešao im padine, idemo dalje na sljedeću igru. Ljudi moji, ba, pa halo. Joj, vidi nas ovdje što smo preživli, Rocky, evo im padina, evi ja sam tu odmah, Impe. Evo halo. trčim ja na sljedeću igru. Jao, majmune, jedan majmunski, je halo. Pa ja 239 i 238. Pa ja što, šta oš? Ja, pa kako je to moguće, brate pa moj, kod nas smo se dogovarali. Šta su brojevi? Finala. Finala, dobro, au, finala, ne finala. Mi nadam se da ćemo da priđemo i ovu igru. Ja ću kišobran. Čekaj, budalo je, ja tek sad ušao. Ja odo na kišobran. Ja odo trokut, neću. Odo ja na kišobran, pa kod kuklo da kuklo. Ljudi moji, znači idemo probat. Joj, znam se tu. Znam sad stvarno dobijem kišobran, to je bilo fascinantno. Ne znam da sam ikad dobio kišobran da ovaj, kako se to kaže, da izrezbarim. Izrezbariš, ja. Hajde više, hoću li dobiti? Okej, okay, crna slika, opet sve je crno, braćo moja, znači ne pitajte me ništa, ajde balon, šta je ovo? Hoće li ovo šone? Ne znam, hoće li, ali evo neka mušca leti ovdje. Ne gledaj me ti ništa, pustaj pištolj, makni pištolj. Šta je ovo, burazer? Šuti, objašnjava nam šta treba da radi, opa. Oj, ali vidi ovo ime sad ko sa krila, moramo kliknut. Dobre, šta zabio? Au, zvijezdu. Zvijezdu? Op, pa zar nisi malo prije dobio zvijezdu? Put ništa me ne pitaš. Kad smo igrali, ljudi moji malo prije im padin, ja igrali i on dobio zvijezdu i sad opet dobio zvijezdu. Au, brate. A ti mene nisi pitao što sam ja dobio? Pa pretpostavljam krug, čim si rekao dobro. Nije, trokut sam dobio i ja sam preživio. Međutim, Impadi ne izgleda i meni ovaj glava toliko narasla da i meni kosa počela da probija kroz kap. Oj, šone, 34 sekunde još ostalo neće. Jesi ti čuo što sam tebi rekao? Jesam, šuti. Ma šta si čuo, ajde skoncentriš se, evo Impeta ljudi. Evo ga, brate, nisam završio do kraja, uspio sam, ja ne znam šta je ovo. Pa kak to? Ovo je lagano bilo. Ostalo još ne izrezbarima, šut super, odlično. Ovo je lagano bilo. Idemo dalje, idemo bliže ovaj dalje. I, ali da budem iskren, ovaj trokut mislim nije težak ovako, ali nije ni jednostavno. 22 nas je ostalo još živi. Dobro, jel sad ono Impe uže? Vučemo uže. Uže, jest uže. Koliko nas je ostalo? 22, 12 na 12. Kako 12 na 12, konjine na 11 na 11. 11 na 11, ja sam, izvinite ljudi, moja matematika je slaba, nisam spavao ništa. Mislim, slaba je i kad spavam, a kamol kad ne spavam. Tam se nadam da ćemo biti u pijem. Istini, i ja se to nadam. Dođu vam. Aha, ajmo tu. Ja se nadam da ovo nešto znači. Opa. Impe, jesmo. Jesmo, to. To je to. E sad ljudi moji, pogledajte na koji se fazom vuče u ovoj igri. E, moraš, dobro, moraš na zeleno, šone. Znam. Ček. Bam. U, ja 20, ajmo 40. Dobro, 20, ajmo. 10, au, ne valja.
Dobro, 20, daj malo 40. Loš sam. Op, 10 i ja, ovim se gotovo, ginemo mi. 10, nije, mi smo dobar. Bolji, mi smo bolji. 20, to je to, to je to, pals. To je to, GG, pa to je, ubili smo i druže! A, ja, ja, sve kretim, kontam mi crveni, pa ajde reko crveno je ono gore desno, kod nas. Ja, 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 u, 11. Ovo je bila brza, realno, brate. Idemo, idemo, brate. Ovo je bila brza, e, sad, klikeri. Ne znam šta, jesu klikeri? Jesu klikeri, joj, to je najteže. Ako pognem, što ne daš da varam, boli me briga. Ja ba, ja imam opciju da možem, mislim, da varam, braćo moja, revive, samo pricnemo. Ajmo, ajmo, tema, ideja i tako dalje i tako bolje. 6, 5, 4, idemo, hajde. Ajde, hoće li se otvorit ova, ovo su vrata sudbine. Otvor se, sezame. A? Kako bi ti nazvao ova vrata, vrata sudbine? Sezam, sezam, sezam. Što sezam? Pa ono, otvor se, sezam i ono se otvori. Ma ja, pametan si ti ovako za... Samo da ne igramo ti i ja jedan protiv drugog. Joj, šuti. Ej, šut, bilo bi dobro, onda bi samo jedan platio Robuxima. Ja ba, ima i to. Ali, slušaj, ja nisam igrao u ovoj igri klikera. Pa nisam ni ja igrao, ako vam vjeruješ. Igrao sam, ali ko da i nisam. Stani, Impe, koliko nas je ono ostalo? 11? 11. O, jedan ne igra. O, jedan ne igra, znam što kad bi bio ja. Ti ili ja. Uj, to bi bilo fascinantno, brate moj. Da vidimo ko neće igrat, ko neće igrat ti. Ajde, ajde, op, aj molim te, nemoj da ja i ja. Opa, ja ne igram. Impe, ne igram ni ja iz... Au, nismo najbali, nas dvojica. Ne igram ja što. Ne igram ni ja, vid me čas. Aj sad ćemo vidjet šta. Au, valjda nismo nas... Au, ne igram. S kim igram? A, igram s ovim nekim, ali meni čudno otkud ja tamo. No ne, ja, mene... Šta je? Ja sam sjebu. Pa znaš gdje mene ostavilo? Aaa, vidim i mene isto ako mjeruješ. Au, pa šta ja sad moram pogađat njene klikere? Šat. To. Evo, pogodio sam. Au, Impe, pa nas dvojice igramo zajedno. Lažeš. Au, uraz. Au, ništa, nemam, sam polako, jedan će onda platiti revive. Moj, Impe. Au, mi je glupost, ne sviđam se, zapakovalo je ljud moj totalno, kao što vidite. Evo ga, šat. Jel to to? Ne znam jel to to, sad... Ja nisam poginuo, šta je najbitnije? Nisam ni ja poginuo još. Tako da, dobro je. Šta je ovo, Barak? Hajde još 10 sekundi. Hajde, gađaj. Pa ne mogu ja gađat, nemam ja šta gađam. Ne gađam, nije. A, ja preživio što, ne mogu se kretat. Bogat. Jo, sam živ, ali ne mogu se kretat. O, konjino jedna. Ali ne mogu se kretat, budalo. Ha, onda, sad ćeš ništa s nebra, evo ti gađaš. Ja, šta je ovo, ljudi? Evo ga! Prešu! Prešu i ja, što je najgore, preživio, šestak nas ostao. Najjače, bravo, bravo. Sad idu u staklo. Šestero nas je živo. Naša taktika pičak, što ne? Pa taktika pičak, ja ne prelazim. Ko što, kako? Pa mislim, ne prelazim u smislu prvi, na to sam mislim. Ma, revivat ćemo se ako opet poginjemo, šut. E, što je najbitnije, ovdje nam je zeleno ono što, pa šut, ovdje će biti dobro. Ajmo, ajmo lagano. Moramo ti i ja pobijeti konj, u stvari jedan mora pobijeti. Jedan, to je to počni. Ne oziva, jedan kad pobijedi, kod da su bojica pobijedi. Se za me. Idemo. Ajmo, lagano. Česte kolege, česte braćo. Česte braćo, usral se da bog da. Trči Impe, trči. Trčim, šut, evo ga. Ajde, Impe, stignu do stakala. Evo me. Evo ga, do vrata misliš majmune ima. Evo me kod stakala. Pa nema puno stakala. Ima. Ima, ba kako ima. Ima. Ajde, Impe, ti prvi. Gdje će se pojaviti zeleno i pamti. Hoću, ajde ti prvi. Sad ste ljudi moji da vidite hintove neki. Aj skačiš one. Ne mogu skočit, probuo se. Probuo se? Probuo, bez zazanje. Pa ima nevidljivi zid, vidi. Joj, koje je pravo, koje je krivo, a? Ja mislim da je lijevo prvo. Ne znam, ajde. Da li će iko prvi skočit od ovih? Mamo 3 minute uglavnom, što ne? Joj, šuti, bolamo. Tako da, pazi se, sad ću neko ugurniti. Evo, ugurniti ću ovu. O, kad ne pade ona. Sad ću ugurniti ovu. Gurni ovi bliži ivic. Opo! To, hvala. To je to. Opa, paz! Paz, Lidija, hoćeš tebe da gurnem? Gdje da gurđe, neko drugi da gurnem? Joj, odaj lijevo. Makni se ti da gurnem. Živica! O, bravo! Što si tako, koji... Ajmo lijevo opet. Gdje makni se da gurnem ovu, hajde, bježi. Pa, ko da se makni? Nemoj se... Ko? To! Joj, sam profesionalac, svi... Sad desno opet, desno sad Impe. Misliš da je desno? Odaj ja probat, i ti probaj pa se revivaj. Ništa ne smiju, gledaj što ne smiju oni, gledaj. Idi se vrati, gurni, molim. A nek dođu. Evo ga, odam se ja, ne mogu se. Bježi. O, vidi budali. Je smotan, kako je smotan konj. U, tu. Opa, dobro. Joj, ljudi moji, kad ja moram da vodim. Op, dobar. Jes prešao. Joj, šut.
vidio sam ovdje se pojavila zelena posle ovih. Sad sačekaj, nek se pojavi zelena, imamo dosta vremena. Ali slušaj, znam ja koja je sljedeća posle ovu. Koja? Pa ova desno je vamo. Desno tamo, aha, ja. Dobro, dobro, to je bitno da znam. O, Ipe, halo, ako pogodim još ovo staklo, to znaš da sam ja sve vodio. Ja sad išao lijevo, sačka, pa desno. Sačka, ne, pa, konjino ne, jedna, znači revive. Desno pa desno, jel' de? Imam revive, to dobro. Tu je 300 robux. Ostale su još dvije. Dao sam, ljudi, moj 300 robux, a mene je teleportovalo ovamo, tu je tu Impe. I? Nis prešao, a? A, prešao, brate moj. Ja čekam, sam da se zelena. Nisam prešao, ali sam platio da priđi. Dijele me dvije šlane od pobjede, ajde makni se više, joj vidi ove, vidi ove krave. Čekaj, samo čekaj, samo čekaj, buraz. Čekam, evo ima još minuta, tako da mora se pojaviti zelenu, jel tako tako? U, Impe, jedan na jedan ste tu. Evo zelenog šlane. Ajde. Evo zelenog. Ona krava neće dođe do mene, boji se da je ne gurnem. Ajde, bolo, jeste prešli? Evo ostalo još jedno šlane, još jedno. Još jedna, pa lijevo skroz. Misliš da lijevo? Ma 100%, ajde probaj. Ne znam, joj, da li će samo doći. Ma revive opcija. Da je bar gurno. 300 robux sa ljudi skupaj, opcija revive. Eto gurno sam je kad krava neće da ide, odo lijevo. Tu, jedan na jedan smo ostali. O, prešao sam. Jedan na jedan smo ostali, burazo. Idemo, eto, jesi vidio krave? Neće da pređe, zato sam ja nju gurno. Next, next. E, ajmo sad im padin. Vrijeme, što ne za spin. Jel' ovo prvi put i ja jedni, ooo, vidi gore 2720 robux. Ouu, ko će da osvoji, ti ili ja, vrijeme. Sad ćemo da vidimo, sad ćemo da vidimo, ljudi, moji trenuci, istine, braćo i sestre. Halo, marš pederčina jedna. Sad ću ti da izgubiš, ja ti kažem. Ja. Aaaa, ajde očale, evo ga. Ajmo. Otvori se sezame. Dobro jebote, sezam te jebo, sezam i vrata. Ljudi, pa sad smo samo kolege ovdje mi ovaj, nema oni više za zelenim podijelom. Faktički mi nemamo šta više ovdje da radimo, nemamo potrebe da se borimo. A mi pobjedu druže, obojca ba, nema veze, ali ajde. Ja, ljudi, like, crzi, mora, ali smo obojca pobjedu. Ajmo. Šta se ovdje sad radi, ja pojma nemam, bitno je da te izgledam. Šta je ovo ba? Vidio vi mrtvi što leži. Aaaa, odo je ovam šan. Čekaj ba. Aj čao. Pa ja sam tu. Dođi do mene da vidim nešto. Dođi. Šta da vidim? O! Marš. Konju jedan, majmo. Dođi va. Oj, Impe! Nemoj, kiša pomoć. Evo ga ikša, evo ga ikša. Opa. Oj. Magla, kiša, opa. Oj, ne! To je spao. Nisam. Nisi. Čekaj da ja ovamo da vidim. Ne, nemoj Impe, pust me, nisi ništa. Oj! Dobog da se usru, dolaze ovamo sad. Bježi Impe. Jedan si hit. A, ne, to je to. Ne! Jesi izgubio sad, jesi? Nisam. Kako nisi? Malo mi ostalo. Kako nemoj, strat laži igrica, bura. Ali ne. O, ti si mene ubio. I ja tebe ubio. Crnom. Ne. Ja sam mrtav. Oj, šta je ovo? Ti, meni, ja izgleda da sam, ne znam, meni nešto pokazuje ovdje. Ja sam umro, Šone. O, Impe. Šta je? Ja osvojio, brate moj, ljudi moji. Pa što, kako ti pokazuje, šta je bilo? Thank you for play, brate moj, bukvalno mi pokazuje ovaj, ono, sve mrtve koji su umrli. Evo ovdje piše Šone Pro 99 2760. Ej, to je to, ljudi, ma i šta da vam kažem, evo vidimo tu pare. Uglavnom, to je to što se tiče ove epizode, vi ukoliko ste uživali, like, share, subscribe, posjetite brata Impeta i to je to, veliki podrošan, da vidimo se čujemo uskoro, boj.